četiri sina i ćer. Maš, i on je najmlađi. Ja, kao vi, ja. Znaš zašto sam pitao, rekao da nije ćer najmlađa, rekao da nisi ganjao do ćer. Obično je obrnuto. Volio sam žensko djecu da mi budu. Jel znaš to, kad ti to hoću da pripovidim? Može. Moj otac, od koje god mi dođi, kao ga pita, deda, derba, u tebe sve muškinje. Kaže, volio bi da su cure. Više, kaže, imam, kaže, od ove sa što je za mnom, od Mulije, kaže, više ima milosti nego od njega trojice. E, to je to. E, i u mene je tako obrnuto, ali eto, hvala Bogu. U suštini ovo bi trebala biti priča o djedu Mujagi kojega sam došao posjetiti u njegovom prelijepom selu, Zagrađu, kod Kaknja. Međutim, kako se to inače dešava, tako i ova priča skreće na jednu drugu stranu i ona će do samog svoga kraja postati malo drugačija. Zajedno sa djedom Mujom pronašli smo i njegovog vrijednog sina Sabahudina koji je odlučio da iskoristi priliku i naš dolazak i iskorači u javnost sa jednom svojom skrivenom željom. Da li smo baš mi bili povod ili ne, saznajemo kasnije da je i djed Mujo malo prije našeg dolaska saznao za tu njegovu ideju. Da li ćemo uspjeti pomoći Sabahudinu u njegovim nakanama, to ne znamo, ali vama prenosimo njihovu priču i ko zna, možda baš neko od vas pomogne riješiti ljubavne jade mladog momka. Selam aleik, momci. Aleik, selam. Kako si? Sve mi dobro? Dobro, hvala. Dobro nam je došao ti. Kako se? Ja sam Šadi. Ja sam Mujo, njegov bar. Mujo? Jes. Čekaj, šuti malo tamo. Šuti. Ja Sabahudin. Sabahudin? Aganović. Aganović? Jes. Drago mi je Sabahudine. Gdje sam ja ovo Sabahudine? U Zagrađu. Kod kakve? Zagrađu? Ja. I ovo je sad našao galamit, nećemo se čuti ništa. Nemoj ga lamit, rekao sam. Ja lizi stalan. Neće adirat ništa, odo ja. Ne skiraj se. Ja. Sabahudine, Zagrađe. Jeste. Koje je Zagrađe? Ja otkrio, ima više Zagrađa u Bosni. Ima kod Travnika Zagrađa. Ja. Ima, ima. Ima i kod Sarajeva gurnice. Jesi vidio? Jeste. A mi smo sad kod? Kod Kaknja. Kod Kaknja. Jeste. Zagrađe kod Kaknja. Od Kaknja 7 km dalje. 7 km? Samo 7. Pašao. Momci, kako ste mi? Pa dobre. Dobre. Mislim, dobro. Mislim ja momci ovako, a sad ja ne znam ko je momak, ko nije. Dobro, tako ja. Se kaže, a tako i... Ja malo to ono, i malo ono, bude im kaže drago kad u nekom rekneš momci. Pogotovo ovako kad naletim ovako čovjek s brkovima, čovjek s brkovima i tako. Trenutno? Sam bio ženjen, pa sad nije više ništa razveo, sam se sad onaj tako. A znači ti si momak ipak? Momak, ja. A baba nije? Nije baba. Dobro. Ja sam prije 60 i kusur godina bio. Pa koliko je to sad vama godina? Sad šta misli, onako prije. Pa 60 kusur. Pa 67. Čega 77? 77. Skidam kapu. A eto, ja ne mogu, nema slijedije. Skidam kapu. A ja. Bavo je prevario, čini mi se i vrijeme. I... Dobro, hvala Bogu, služi ga zdravlje, eto to, tako. Maša. Kaže, dobro, uglavnom. Ja bih konjakav, krpi se, a sad... Ono kažu, jedna rupica zakrpljena, sutra druga otvorena, pa sve tako, znaš. Tako to ide. Ali ne mere drugačije. Tako to ide, nažalost. Borimo se, uglavnom, radimo, eto i. Gdje je vas ovo nađo, je li ima neki, je ovo zaseok neki Zagrađa? Nije.
Dolića kao. Od starina smo mi starosjedioci ovde. A i ovo je zagrađe, kako bi ti kazao, to tak. Nema pamte vijeka kad je doselo se. Aha, nema, znači ne može se naći. Jel ovde su bile dvije kućice kad su moji konakaki parandjedovi dolazili iz Brežana. Kad je nekad kuga harala ko... U kojem je to stoljeću bilo, Bože. Pa, davno? Pa podavno, a mogo bi ja to možda i bisrt malo i šta sam čuo, a šta nisam i tako to. E onda su ti moji parandjedi došli ovde, utekrađe pobjegli, mislili da je nemere to stignu tako. Da, da. Djakoći, tu je to. Znači. Dobro, pa nije narod znao. Ja. Kako će znati nešto što je nije se sretao? Tu su živili, tu se rodio i moj otac. Ma ja. Tu sam ja djecu izrodio. Eto. Evo, Sabahudin je jedna? On je najmlađi. Ali kažete djecu, koliko to imate djecu? Imam petero. Mašala. Četiri sina i čije. Maš, i on je najmlađi. Ja. Vi, znaš zašto sam pitao, rekao da nije ćer najmlađa, rekao da nisi ganjao doš ćer. Obično je obrnuto. Volio sam žensku djecu da mi budu. Jel znaš to, kad ti to hoću da pripovidim? Može. Moj otac, od koje god mi dođi, kao ga pita, deda, derva, u tebe sve muškinje. Kaže, volio bi da su cure. Više, kaže, imam, kaže, od ove sa što je za mnom, od Mulije, kaže... Više ima milosti nego od njega trojice. E, to je to. E, i u mene je tako obrnuto, ali eto, hvala Bogu. Dobre. Sabahudne, imao neki nadmak? U ovo mjesto uči. Tebi imaoš neki nadmak? Imao, Budo. Budo? Ja. No, evo, ako Budo, ako možemo tako. Ja. Što ovo okrenu? Radi ona da neki smije. Ti se ne seru, a da i kiša udari. Ja. A, i ostane i čisto i znači to, sutra za hranu. Sad čisto nema ništa. Ja. Vidim ja ona zagleda da njoj hama malo bilo. malo. E, sad vidite, evo, ja jesam vas zatikao ovdje, ali nisam vas odmah pitao se. Da, pretpostavite, stado vaše. Ja. Koliko je? Pa imam negde oko 1,70. Tu negde imam, tako. 70... Ovnići i ovce i tako. Ja. Jel sa ovom prinovom 70 ili bez prinovi? Ne, bez prinovi. To je mali, druga priča. Prinovi. Aha. E, vi sa Bahune, ja saznam baba koliko godina ima. Ti? 40. 40? A najmlađi si? Koliko onda najstariji brat ili sestra ima? Ko je najstariji? Enoga tamo. Tamo, kod stale. Enoga. Dobro. On je najstariji brat. Pošto si u braku preko 60 godina, jel? Znači... 69. A, pa nije 60 godina braka, znači. U blizu, 50 i kus. Dobro, dobro, ali to... Johanova živa? Jeste. Skidam kapu, znači super, znači drago mi je da... Živa, ali nepokretna je. Ah, joo. Evo, skorom godina, sače kako nije porezna. Kolica, kad treba je kod izvuću, i ti moje u kolica izvedemo i tako, ne bude drugo ništa. Borba. Yes. Kažeš, Sabahudne, ženio se. Jeste. Ja, zar je ono, momak, je, otkud sam znao, hajde, nisam znao da, šta, ne znao, znači ne piši na čelu čovjeka, ja ako se upoznam i krenem otkrivat. Ja, to je sve. Kad se ženio, je tajna, prije koliko? Pa ima je to godina i pol dana, već sam se razveo, a dvije godine po to bilo bravo. A prije toga se nisi ženio? Ja sam. Jo, koliko se puta ti ženio? Pa. Čako, čekaj ovo da razjasnimo, nemo, sad je. To je bilo... 20 dana. Znači, nije se dao, pa se nije dao. Da, ej, bak su zemuje. Pa, gdje da pitam, ili ima babo nadmak? Ne imam. A? Ne imam. Što ga ovako kažu, nekad Muja Aganovića, to je nekoga. Skrate, evo ono. Skrate. Mujaga? Ja, Mujaga, nešto. Dobro, dobro. Mujaga, da ga ženim opet. Ja bi najsretniji... Čekaj, nećete možda čuti kamera, čekaj. Ja bi najsretniji bio. Aha. Jer kad moram ja tebi početi kuhati, ali sreća pekar nam dolazi, pa možemo kupiti. Do, a... A da je spalo, više bi bili gladni da... Znači,
Znači da nema pekara, bilo bi problema. Eto, imam još i čast. Ne znam koji gama, ja ne mogu skupiti. Ne znam ni ja. Onaj, imam dobre nevjeste. Otkinut će ga Boga. Imam dobre nevjeste, one mi donesu svaki drugi dan, ne malte, imamo hranu. Pita nešto mu ja ga on. Pa ništa, ja ćemo pušćati. Otvoraj, otvoraj. Šta, da se uluče? Ja. Ne. Fajront? Unutra da je. Pa fajront? Gotovo, nema sunce zađe, čini mi se. Danas nisu išli niko, danas je bila petak i ne idu danas niko. Ja ga malo snimim, vrijedan je Boga. Pa nemoj lajat, neću ništa, šta si uzao lajat? Vrijedne su mi te nevjeste. Da. Silu jednu ne spoštuju. Ali kod njega se nešto zanedalo, jel? Pa kako bi ti kazao, nije sad da kamerom malo ne pričam, ali... Nije se dalo, joj? Nije se dalo, hajde. Nije se dalo. Eto, hajde, samo što ono kažu, hajde samo u kući. Budi u kući. Nemoj nikud vam ići, ni milimetra, nemoj nam pomagati. Ja dok mogu, ja ću im pomagati. Kad ne mogu, proviđaj šta hoćeš. A ono, sin ima svoje tamo, jel? On, ja ima, on oko jedno 20. Vidi im gore, ono njive. Ono su mi još gore 4-5, ima, ne mogu hodat, previše ono kabaste. Uće se pojaviti, pa im tamo ostranje u bašću i ima tamo šupa, stvorit ću. Aha, pa si ih pustio da se mali, ono... Nek sam hodaju, bolje hoda. Ja. I eto tako, to su ti jadi. Šta ti sad da ćeš rad? Nema, gotovo je. Aha, rekao da nešto, rekao da snimim. Neće, šta ti će. A čije su ovo izolovane, ovamo? Pa to je to moje. Aha, pa ti ćeš god 4. Pa ja i ono gore, to samo, ovo je jalavinje, ovo. Aaaa. Nema, ovo je za, moraš stati odmah što se tiče po pitanju. Ne mogu, znači, ostati ovo. Ne mogu, oni ovdje su. Pa to je sve za kurbana. Aha. I za ovako, i za, kad nekom neko ustraži, hoće janjicu jednu. Hoće proslavit, hoće rođendan, hoće, da, počastit. Nikakav problem nije. Da. I odmah to tako radi. Budo, ja se našao malo s babom, rekao, mogli smo ga ženit. Ima sve, jel? Ima. Tako to, malo, ipak. Trenutno ja, jedan sam se obučen. Valja se čuvati, ode mu joga. Mora se čovjek malo... Mora se čuvati, kažu s nogu i gdje sjedi i mora past. Pa, ja do 50 pa i 60 nisam se čuvao ničega. Znao sam kod ovaca danas da se dva put na meni haljinka osuši. Patike budu, moraš izbaciti. Ono kakav natopi. Ali ne mereš pobići sad kući, nemaš kući s ovcama pobići. Moraš tu biti, čapati. Nemaš, moli Boga sam da dobro, da sunce usijati. Dobro. I tako, eto to. Znači... Gdje mi kaže odakle je supruga? Odavde. Iz istog sela? Jo, iz istog sela. Komšinica. A koje je njeno prezime? Karzić. Sam snimao je to Karzić, jesam? Pa imao Karzića ovdje u nas. Ja njih snimao, čini mi se to u porodcu. Vehbiju. Jesam. Ja, pomozi mi, malo se zaboravio. To je njezin Amidžić. Eto, vidiš. Sam je on u prvim dol kućama, on je prva, druga, eto, gore, na desnu stranu.
požar onaj što je bio. Jest, leta. To je to. Da. Zapamtio to. Pa, ali zaboravio se nekad imena, malo se teško sjetiti, ali eto. Pa ja siđe to nekada, puno, ne to sve ću i držati u glavi. Puno se posjeti ljudi, puno se snimi, teško. Kako to vi stignete sve toliko, ja sam to, ja to pratim vas puno. I moj televizor ostane i uveče i kasno, i više nemate programa. A zaspiš veliš? Pa ne mere, ne mereš ti to izdržat, sve gledat. I onda to čovjeka odnese, i, a kad god se probudim, ugledam, opet to fino nešto prikazujete, ovo ili ono, ili pa sve fino nešto. U tebe svira ovdje? Ja. Što? Jesi ga napravio. Pravi muzički. I stignemo, eto, vidi danas, obišao sam čitave Zavidoviće, evo pola kaknja. Majko lijepo je, draga, pa kako sve to tako može da stigneš? Ustaneš u 4, u 5, kreneš, obiđeš, pola Bosne, vratiš se u ponoć, jednostavno. Ja ne znam. Znaju, evo, ljudi koje obiđemo. Evo, znači, kako koga snimimo, tako oni saznaju to. Skoro sam bio u jednom selu, u 10 na večer snimao. A majko, sjedi. Pa Salahudine moj, ja sam se malo našao s babom, ja sad ne znam. Sad, koliko sam shvatio babu, moglo bi mi to i ozbiljno nešto da se sprovede u djelo. Pa, ja velim, mogu bi ako ženit Salahudine. Šta ja znam? Pa ljeto, ako Bog da moramo i sjel napraviti, nije ni to problem. Ti se već oženio, znači, čekaj, tek smo potkovu našli, ti odmah već konja. A dobro, malo, pa kam, Samaru, kam, konj. Mi smo tek našli, znači, polako. Pa dobro, ako Bog da, tako to. Čekaj, evo, ako, aj sad, ono ozbiljno, postane pitanje, bil se ti opet ženio? Bi. Eto onda, poštovani gledalci, ne, ja šta ću više reći, čovjek sve rekao. Pa ja, znači, čisto selo Zagrađe, kod Kaknja, 7, koliko reče, kilometara. 7 smo kilometara. A nema, to je 5 minuta do centra grada. Pa nije to, Bog zna kako. To je asfalt sve. Ali to opet nam narod celi dosta. A ljepota, a selo mi je predivno. Da je tebi samo ovdje doći u jednu moju livadu da odemo. Možda tu ima jedno 700 stavala. Kruška, jabuka, višnja, šljiva, ora, šta ti ne mogu sve nabrojati? Eto mujaga, dok ugrije, dok to probehara. Kad probehara, eto, kad uniješite. Jel to maj, kad, kad, ovdje malo kasnije, kasnije u beharu ovdje. Nije, zavisi od vremena, ko što je ova godina bila krenula i opet zavisi, ali što ono kažu, opet u maju to sve ide. Opet ja mogu nazvat, ovdje pijete, probehara, ali nije, hajde sačkamo. Sve ide svojim tokom opet. I milina je to doći ovdje. Znači, evo pada dogovor. Nije još zvančno, ali pada. Lagano, ali pada dogovor. Znači, s Beharom pravimo još jednu priču, ako Bog da i pravimo i svadbu. Ma to, tamo. to je onako, joj, ali da nećemo reknuti ovdje, Salahudine, da ne reknemo. Salahudine, evo, spomenuo si, znači, 40. godine, ja, jeli? Ja. Nažalost, evo, dva neuspješna braka iza tebe, djece nemaš, niste uspjeli. Dobro, pa eto, šta da kažem, ljudi moji, i ovdje budeš? Ja, ovdje, ovdje je kuća. 106-ca. Ja, ovdje je kuća. Pa ti čovječe, sve imaš, sve uslove. Hvala Bogu, uz pomoć drago Allaha. Pa vidi nešto, on nije u firmi nigde. To, da, ovako, znači poljoprivreda, stočarstvo. Poljoprivrednik, i onda ja njemu to uplaćujem socijalno. Dobro. Eto je tako. E sad, kad bi, na primjer, žena zahtijevala, i ti se hoće ženiti, ja hoću platu, odakle živit? Ne, tu. Pazi nešto i to, mora se to sve malo razgraničiti. Da, razpomoćiti. Razgraničiti. Ja nisam bez para nikad. Kad god treba njemu. Čitav život ovdje uvijek ima, uvijek se radi, nešto. Nije da ne, uvijek ima za sve potrebe, što nužne naše potrebe, što je što nam treba, nije problem nikakav. A ti si joj tako uspio penziju za rad? Ja. 96. sam otišao, 95. sam trebao otići u penziju.
Moj mujaga, ti si sistem prevario. Ti imaš penzije više nego neki staž u životu. Ne, imam 600 maraka, smijem ti kazat. Ne, parama, ne moraš pare govoriti, nego staž. Smijem kazat, nije zakljeno. Koliko dugo primaš penziju, to sam ti reći. Pa je to. 30 godina, jel da? Još sam otišao kad je sistem bio, kad sam dobio rešenje 14 maraka, a tada bila kutija cigara. Te to para. Jeste za sok da idem donijete, tako to iznijete. Pa ako ćeš iskreno, može voda je obična, ako ne mora biti sok. Samo da usta malo nakvasimo, sušla se. Može. Sušla su mi se usta. Da si živ i zdrav odmah da treku. I otišao sam u penziju. Moram ga hvaliti, znači sad kad znam da ga treba ženiti, moram ga hvaliti. Otišao sam u tu penziju kad nikakav nije zakon postoju. To jest bez zakonje. Samo hajde. Ništa te ne piju. Sve može. Ništa, nisam. Što ono kažu. Pa mora da što bar ti ne uradi šta nezakonito pa da bude veća penzija. Tak je zakon ja bio. Ja sam tako shvatio, znači što... Tak je zakon bio u rudniku. Što je čovjek bolji i manja penzija, tako sam shvatio. Bio sam kave kopač. To smijem kazati i nije me stid šta sam bio. Svojim rukama zaradio sve. Oko 15 godina sam na vjetrenju vamo bio kao kopač. A nismo mi priznati dobro kao na proizvodnji direktno. Ali eto, radio sam te poslove što je svako radne, svašta nešta. Tako, eto to. I eto, hvala Bogu, poslužilo me koliko toliko zdravlje s ovcama. Htio sam te pitati to, da se može od ovoga živjeti. Ima, vidim, stado je veliko. Ja sam nekad u onome brdu gore bio, eno, gore. Na samom vrhu, jel? 8 godina imam gor bajtu, sam tako spavat u njoj, konači tu po zime mogo sam. Bilo fino, ušuškana, sređena bila. E, sad sam ovde, ali ne bi se od garaže u drugome brdu, ali dolazim kući svaki dan. Evo, vodi. Znači, ali i prijeđeš mogu iz danas kilometara. Tada, sada ne, možda, jel? Sad manji. Dobro. I manje sam Igor prelazio kilometražu, onaj... Tamam, da se živi. Imam i cuku dobroga, pa me cuko dobro slušao. To je ovaj gore sad. Ja, onaj crni, ne? Crni, gore, povište. Ona je sad. Nisam ga ne primijetio. Znači, tihi onaj, jel? Ja, onaj, mali. Ti su najopasniji. Mali. Jedan gardinac. I moraš... Ono kažu, protjera to se kroz Ašenicu, nema paste. Ko preko sila i čuprije preći može. Provede ih. Pa nema. Ko žednog preko vode što je. Ja i tako, eto to, zadovoljan sam sa tim. Hvala Bogu, drago me. Što kažu, onda gor imaju te čajne, napuštano je to, krevnik, neko sise. Neko si, ovdje, neko si, ne održava. Ništa. Bija to zaraste. Možda 300 duluma ima. Ej, to. Bože. To je šteta. Pa, joj, šta bi ti kazao? A kakva je generalna situacija? Ja, eto, jesam bio ovdje u vašem zagrađu, ali nisam snimao nijednu ovakvu, ko mogu reći, farmera. Stočar, ja. Ovčar, evo šta. Pa naš, nema, mi, je, mi evo, mi malo više jedini, držimo. Niko više. Mi malo više držimo. A sve ovo drži, ko drži, dvije, pet... A, nema ko u vas. A nema, ni blizu. Ja, da. A ne može, teret je to. Teret je to, da ti kažem. Ne merem ja sad to, ovaj kamara, ne mogu ja da pričam puno ovaj neke anegdote koje su se dešavale ljudima i tako to, pa ne merem ja to pričam. A van kamere bi mogu ispričati. Dobro. Ali generalno moraš o svom poslu. Ja, ali o svom poslu mogu. Znači, mora se dati ovdje za ovo, mora se malo žrtvovati. A da ti kažem, kad ojanji 60 ovaca svake godine, 60, 80, 60, 70, 80, pa je znalo se i više. Ovaj, ne cvatu ruže sve. Da kažeš ti, ako je mujim, lako. Širi strado, ja. U nekoga pet pa belaja ima koliko god hoćeš. Nisu ljudi sve uvezani u sistem očarenja. Ja, ono se ne mere ovca janjiti, on poleti doktora. I on ima tri ovce, on doktora zove.
A kad bi ja zvao na 70 grla, u mene bi bio ko teperić koštale. Jer ti bio kraj. Pa, yeah. E zato... Ne bi to stado potraje, ovdje jedna godina i gotovo. Pa ta, zato ti kažem. Skup sport, tako bi rekao. I onda... Znači morao si naučiti sve. Sve. Biti doktor, nešta. Biti... Svašta nešta. Ja tašnju imam i kad ovako iziđem, počnu ramati, nešta pali ne, ili treba injekcija nekoj dati, nešto, ili ramlje. Če to mora znat? Ne mreš ti veterinara zva stavlja. Jesi prenio to znanje na njega? Pa zna, on mnoge stvari. Pa vidi on to. Vidim, nema svak učinim se, nema šta. Škola. Pa nema, ne, to je, e, to je škola. Škola. Škola, jesu. Poljoprivredna škola, jest. Koja je nemalte jača od redovne škole. Da. Naučio je znači škole, zanat. Ti učiš čitat, pisat i malo nastavnik prenosi, ali kad radiš u praksi ovu, ovo su teške stvari. Teške stvari. A on vidio sam ja, znači konji ih... To moraš, ide ko glak. Ma, moraš. Dobro, ti si mlađi, gotovo normal, od dva. Moraš znat. Normalno, sport. Snage. Ja. On je tek, što bi rekao, vrhunc. A ja, eto, ja sam ispomoć. Ja nadležujem, ja samo to nadležujem. I tako, ako šta, se ne mere otkloniti, tu sam i ja. Da. I tako je te stvari. Da, ali ne trebam mnoge stvari, ne trebam. On ode u čaršiju, ode vund, ode on. Ima on to znanje, to mogu se sve pouzdat. Ja, ti si njemu možeš povjeriti, vjeruješ mu i znaš da to zna i to. Nemam ja to sad. Sve tip top. Ma čapa ti je to. Ali ti vidim ja, znači svako je slobodan trenutak, jel? Ah, svrštaješ, ja, vrijeme tu. Ja, ako nije tata vrada, jesu ovce. Da ti kažem, ja imam prema tijem ljubav tu. Tu ljubav imam. Jer posao koji god voliš i u koji si posao zaljubljen, taj će posao ići. Da. Svat. Ali ako tebe prisilno neko mora terat tu neki posao, nema tog ništa. Ti niš do kraja to moći ispoštovati. Ti ćeš to napustiti. Počneš prkositi, ovdje? Ne mereš. Inat, kaže, inat. Kažeš, ja još evo ne mogu i odnosi. Ali ako ti voliš posao, bez obzira, ovo je težak sport. Pa to. Pa nama valja po 200 metara i minimalno sira na kost. 200 metara. Ali eto, stižemo, sve to ide. Ne ima ko ni kupit, sam smo nas bojica. Ne, još, znači samo za sebe i moraš raditi. Samo za sebe. Da. Eto, ono što moramo ručno radimo, što ne moramo ručno, mora je balirka. Hvala Bog, ili kad postoji to? Pa i da, nije toga, šuti. I nju kreni. I ubaliram. Imam jednu čajru, u njoj 400-500 bala bude. A Bog sačuva. I ona je samostalna. I u nju kad upane, more kombaj da šencu ženje, more po njoj raditi. Lijepa nam čajra ta. A ko te si jaravan sve? Sve, eto ti što. A ko bi rekao, je ovako kad dođe prvi put u Zagrađe, viče, ja. Ovo je brda, i ovo je šta je ovo. Kako, pa jest. Nagije to selo. Kuća na kući. Ja. Ko bi rekao ima ravnice, jel? Pa ja. Al gore, mogu misliti kad se popne. Tam ima, ja. Viso ravnjeni. Ja, ideš pa tam. Prema Halnovićima i onda su tu ta čajre. Jel ima neki put sad odavde iz one ponijere? Ima. O, ne mene odavde. Dole, ideš, a, ideš, naravno, mora se vratiti, to kući skrenuo desno, da. Ti lijevo produžiš dalje. Tako tršća pa, gore. Pa ja, pa onda opet tamo lijevo pa desno ideš. Banja. E, tršće. E, ne ideš ne, lijevo. Tršće. Pravo gore ono uznaje potok uz rijevo. Dobro. I za ponijera ideš. Pa gledam ja vas, kad snimite tršće, sve se vidi put za ponijere onaj. Ja ne znam da je to taj put. Ja sam ga snimio. Ja ne znam da je to taj. Mi pa poznamo to. Ja. To je to. Čovjek odavde. Isto sad kod vas tamo, kod Tuzle, tu je taj kraj. Ti se poznaš, ja... Zavahudne, da ti pitam, evo, moramo se opet malo vratiti na ovu temu, što smo je malo započeli, malo smo zarili, ali shvatio sam da je ozbiljno. Odakle su bile supruge prije? Jesu bile iz komšiluke, jesu bile iz daleka? Prva je bila iz Kućića, druga je jedna svojnica Raga, to mjesto. A vidi sad, evo, Zavahudne, snimili smo otprilike, evo, gdje živiš, evo šta radiš, čime se baviš, babo je malo i opisao. I situaciju, normalno. Realno. Si bio realan. Znači, nije čovjek u firmi. Ja. Ali nisam te pitao, imaš neku struku, imaš neko znanje, imaš školovan.
Jesi išao u školu? Ja sam sam osnovnu školu završio. Dobro. I trenutno onda li nastao i ovu roti tako. Dobro. Što? Samo to iskreno? Sve ono, ovo registro. Nema šta, pa moj, ti Salahudin, to je tako kako jest. Ja, trenutno tako kako jest. E, jel, ponovit ću, vidjeli smo, evo, gdje ste i gdje se živi, šta se radi. Lijepi su uslovi, niste siromašni, niste gladni, na kraju krajeva, evo, možemo reći, bogati ste i široka porodica, velika sinova, unučadi. Hvala Bogu. Yes. Ali Salahudin, opet, ja te pitam, šta mora ta osoba koja bi došla od tebi, kakva ona mora biti, šta bi ti očekuješ od nje? Imao nešto da ti očekuješ, recimo, od nje, da nešto mora znati, ili ne znati, ili ne znam ja, ili mora znati oko ovaca. A dobro, hajde, ne mora znat oko ovaca toliko. Ne mora to znat ništa. Ja. To. Ništa, šta li ne mora ići? Moramo neke kriterije imati. Ja. Vidi, njega će gledat, a on ne vidi nikoga s druge strane. Ja. Njega gleda, vidi šta kakvi su kriteriji kod njega, ali ne zna kakvi su kriteriji, što on traži. Znači, to me interesuje. Ne. Nego da zna napravi pit, ha? Ma nek zna u kući, eto, osnovno smrljat, ono i gotovo. Pit nek zna napraviti, jel, da budete bude iskreni, ba. Ja. Manje više, aj što kaj... Nema muška koji se ne obraduje ženoj pit. Aj, nećemo se lagati. Nećemo se lagati, jel tako mu? Istina. Ovo je malo vjetar puši, ali eto. Dobro. Uglavnom ti bi nastavio ovako ovaj način. Pa sad trenutno nastavio. Poljoprivreda, ovce. A sad? Ali eto, nisam ti ja ispričao sve u vezi koplate. Ja, eto on tu. Slobodno, hajde čuje. Priko ljeta ovako prodavamo janje. Aha. Odmah imaš taj deporac. Dobro. 200, 2,5 i ti nemaš problema. Dođu kurbani, po 30 kurbana prodamo. Tu je odmah veći iznos para. Sve to njemu ja postavim. Ja, ozbiljno. Sve njemu to iđe. Ti zadovoljan s svojom penzijom, jel? Sutra ja mandrknem, on ima i za mene živit povuć. On ima i ovako i bez kurbana. Hvala Bogu, mora živit podosta godina, da mu ne treba ni kurban, da mu ne treba ni ovca, da ne treba ništa. Ali, neka, nešto, mora se zanimati o nečem. Nešto. Ne meneš, ti... Ko voza? To mi taj sin. Aha, odbrata. Ja, odbrata. Neko nije vaše, neko ne nije. Ne, nije. E, to je tako. I kad, što ono kažu, a opet, žena ko žena, ima svoje zahtjeve. Pazno, evo. To je normalno. Ne mora meni kazati. More kazati sve krvi, more kazati njemu. To mi fali. Hajde da uzmi tebi. Ja. Nije ako problem. Ako jesi ti tebi se obrati. Ja, ako neš meni lično. Ali nikakav problem nije. Nema problema. Tako je. Znači, ne bio ništa falu. Ne bi smilo. Ne bi smilo da je falu. Ne bi smilo. Što ono kažu, nemamo te čeljadi. Pa da se guramo, da oprostiš tamo vamo. U kući nije tijesno. Pa sam žena. Pa, mujaga, ti sam i evo, pa troje nas samo. Na dva sprata. Pa gori imam taj sin, gore dao njemu, eno ti gore. Aha, znači, oselio je i on. Dobro. Ali dolje tu spava. Vjetar ti sprati, mene ne smeta to gore. Imamo mi dole 3-4 prostorije, bolan, bis. Širina. Pa da, i danas ima još 4, moramo živiti bez ora, ikaka. Dobro, ništa. Vidite, ja samo, znaš kako, nisam ja ovako, sretnemo mi, ja moram priznat mu, ja ga sretnem penzionera koji bi se ženio. Ja. Razumiš? Ja znam. Ja opet njega pustim, on je sam ispriča. Kakav je, šta voli, šta ne voli. Svoje probleme. On ispriča kakav je i šta voli. E. Znaš, da mi je viče žena koja će mi očistiti, oprat, usisat. Viče ne treba meni žena, neće ja viče djecu da ima. Ja, penziji. To je ja. Da, ali evo, ovako ipak sad mlađi čovjek u pitanju. Kućne potrebe. Znači, šta očekuješ? Normalno. Da se zna. Ja te sad možda sam pitao par pitanja što će možda ljudi se pitat.
A možda je najbolje da ti mi daš broj telefona, ko hoćete pitati, ili nekada nam zove pita. Znaš napravni broj? Pa znam. Koji je? Evo, izdiktiraj ga. 062-235-945. Eto, 062-235-945. Uđe mi u glavu. Neki ko pjesma je broj. Eto, Sabahudin, znači Aganović, Zagrađe, kod Kaknja. Hoće ljudi da se ženi. Da Bog ja se oženio. Zastao. Zastao, evo da ti, da ti na iskan, ne mogu ti ništa bolje poželiti. Pa dobro, hvala Bog, ja, dobro ću. Je jedino da budem iskren, da to na kraju bude prava ljubav, da to postane nešto pravo. Eto. Pa što se tiče, moralo bi biti ovako, kad ide poglasno, ali je teško reći to je ljubav, ali za početak. Ja. Ono se pretvori. Hvala, momci, nemojte mi šta zamjeriti. Nema na čemu. Hvala ti na takvom na takvom gostoprimstvu ti. Hvala. Ti si meni bio gost domaćin. Nagradi. Hvala tebi, hvala. Po pitanju. Hvala to, ti na razgovor, hvala jel, ti na priči. Jel, kad se nakav tušio, a kaže, Bože baje, kaj je pošalji bar slamku, da se za nju upaci. A te je slamka. Bar slamku, Bože, kaj pošalja, sam slamku da upati. Jes naša ja. Narodna, iče, hvata si za slamku. Ja imam. Kad to ne kaže, hvata si za slamku. Tako da se je. Spasi. Tako je, pa sad, je eto. Ništa, eto, momci, sve najbolje vam želim. Hanumi. Pozdravljenje, ja. Šta da kaže, znači ono ja, najbolje. Da, Allah, e, ona bi oma plakala da vas vidi, ne smije, ne smije, aj kaki. Nećeš da je nasikiraš. Ako ti hoćeš snimiti... Neću ja da ja imam nasikira, nemoj da meni ide na dušu, molim te. Nemoj me na dušu da ide. Ja mogu gas kameru da je posjetim, ako znači, ali nemoj da bude na me na dušu. Nemoj da se šta poša stanje, proklinjaćeš me moj. Ne, ništa to, Bože, sačuvaj. Po pitanju toga, ako ti imaš... Kako se zove Hanuma? Ramiza. Ramiza. Ja, a to je rođeno ime. A mi je svi vićemo Zubejda. Ali kad je doktor, idemo doktoru, u knjižicu karton, Ramiza. Tamo proziva Ramiza naš i mi moramo... Dupla imena? Ja. Kod tebe nema dupla imena? Ali ja naučio Zubejda i nemam još šta. I kad tako ti je to... Ali je službeno, znači u papirima Ramiza. A papir, ja. Papir, što eto. Selam im Zubejdu, Ramizu. Mujaginu. Dobro. Puno zdravlja, puno sreće. Eto. Sabudne, ako šta se... Ako se ko ili neko javi. Može. Ujak ako bude, bude na fakali, javite nije. Ljudi. Pa ima on broj tvoj, ili da? Javite, ima. Pa eto. Javite. Nije problem. Pa da propratimo. Ajde, živio. Da neš ovo zaboraviti. Ma nema šanse. Evo rekao što znam, pa. Neće.